Pa ja se ničeg ne sećam. To je izbilo, ja sam samo pao u sipku dole. I toga se isto ne sećam. Posle ovi drugari što su mi rekli kako je šta bilo, gde su me našli. Tek u bolnicu u Aleksin sam se rasvestio. Bio smo s menje ispred. Ti neki kolegi što su poginuli, znači videli smo se Bane koji je poginuo. Među prvima je uzao lampu, čak nije bila ni njegova smena. Pošto on radi na teren, došao da radi tu treću smenu, da naradi šihte kao. Međutim, to mu bilo je zadnje. Mali bok, on se presvačava pored mene. Znači, ko je znao da ćemo zadnji put da se vidimo. Uveče sam ga ja ispratila na posao. I cele noći kao da su ekseri bili u meni. Cele noći sam se okretala i vrtela. To je majčin predosećaj. Od koga ste primili vest da je bila nesreća i da je vaš sin nažalost stradao? Od mlađeg sina koji je bio u prvoj smeni. On je otišao u prvoj smeni i saznao da je bila katastrofa i ona mi je javio ujutru u 6 sati. I ja i supruga smo zajedno otišli. I vidim, on ide sam i otac ga pitao glavom šta je bilo. Klimnuo je glavom samo. Jao, rekao, sine, zar bata ode? Samo znam da sam to rekla i više ničega se ne sećam. Izlazili su povređeni, saniteti su odvozili. Ja sam se nadala da je on tu među njima, međutim, nije bio. Uporno su mi govorili kao sačekaj, niko nije hteo da mi kaže, naravno, svi se znali odmah, niko nije hteo da mi kaže da je on stradao. Nenad, Darko, Bratislav Branko, Branislav Radovan, Bojan i Petar. Stradali su 1. aprila 2022. rano ujutru u jami rudnika Soko kada je izbila velika količina metana i ugušila ih. 18 njihovih kolega bilo je povređeno. Rudari svedoče da je danima pre nesreće bila povećana koncentracija metana. 5 dana pre toga je bilo toliko veliki izboj metana da smo celu smenu proveli na bezbednu udaljenost u svežoj struji. Znači nismo uopšte radili. I oni su čak odredili inženjere koji su išli sa smenom. Svaku treću smenu je bio neko dežuran. I daleko je bilo, oko 500 metara je bilo miniranje u taj otkop. Pričalo se danima unazad da postoje neke sumnje, da će nešto da se desi, da će izbije metan, da će mulj, poplava, voda, šta god. Kako su oni gore reagovali na to sve, ne znam. Uglavnom, radnici su se lazili svakog dana, svaku smenu da rade. Pa jeste kad teraju, mora da radiš. Nema tu, hoćeš, nećeš. Smrdeo je na neke gasove, non stop je imao neki kašalj, legne kašlje, sedne kašlje. Tačno ga je nešto iritiralo. Sinu sam govorila, on je već bio bled od tih gasova. 2 dana unapred, sine, molim te, idi na bolovanje, izleči se, gledaj nekako, oporavi se, primi neku infuziju da se malo osvežiš, uništit ćeš se. Neka majka još 2 dana uzimamo, on je od tog dana trebao da uzme odmor. I 2 godine od nesreće ostaje pitanje. Ko je odgovoran? Osnovno javno tužilaštvo u Aleksincu 3 puta je odbacilo krivičnu prijavu koju je Ministarstvo energetike na čelu sa tadašnjom ministarkom Zoranom Mihajlović podnelo protiv 14 osoba. U vanrednoj inspekcijskoj kontroli utvrđeno je da rudnik od 31. marta 2019. nije imao dozvolu za eksploataciju. Advokat Bratislav Stojanović, koji zastupa porodice poginulih rudara, rekao je da je istraga pokazala da uzrok nesreće ne može biti, kako je tužilaštvo karakterisalo, viša sila. Ako se pojavi veća koncentracija metana, da bi došlo do sprečavanja varničenja i paljenja metana, automatski se isključuje snabdevanje električnom energijom, ali se sprečava i dovod kiseonika preko tog glavnog ventilatora. Taj rudarski inženjer koji je tad radio, on je trebao da evakuiše radnike. Međutim, i pored toga što je 4 do 5 puta u kontinuitetu nestajala struja, ponovo su uključivali struju, a vrhunac svega je da je dispečer naložio dežurnom električaru da siđe u jamu i da manuelnim ručnim putem uključi. Znači, rudari su ostavljeni dole u jami
bez kiseonika sa velikom koncentracijom metana. Ja sam to izjavila u javnosti i opet ponavljam, po meni je ovo hladnokrvno ubistvo. Ma ne može da bude više sila nikako. Kakva više sila? To je sramota. Mala deca ostala, o malom Petru iz Dugopolje. Tri deteta ostavio, malecka. Greota, sramota. Da inspektor radio svoj posao, da je obilazio rudnike, on bi to odavno zabranio da se tu radi. Ne možeš dozvolu da radiš i ne možeš da radiš. Najteže je što eto, želimo tu neku pravdu, gde nas oni usporavaju, gde nas vraćaju na početku, dve godine se ništa nije promenilo. Niko nije kriv. Ja ne znam šta radi s ovim zakonom, šta je. Da li ima tu pravde nešto, da li ima. Nećemo stati na tome, ići ćemo dalje, pa makar i na drugo mesto, kao što smo već i rekli. U četiri nesreće od 1974. godine do danas u rudniku Soko stradalo je 57 rudara. Najviše u eksploziji 1998. kada je poginulo 29 rudara. Svaki silazak u jamu je rizik, a rudarski hleb, kažu, sa 7 kora. Posao težak, tehnologija zastarela, a plata nedovoljna. Šta su imali po 60.000 platu kad su izginuli? A to je najteži posao. Sve se ručno radi, na snagu. Vučeš gvožđe, građu. Ručna testera i sekera, to vam je glavno sredstvo za rad u 21. veku. Ideš od jedno radilište na drugo radilište da sakupiš ovo, skupljaj ovo, skupljaj ono, sve to i ruke bole i noge. Mladi ljudi vrlo malo dolaze. Znači, nekada je, baš sam pričao, u rudnik Soko za 20 radnih mesta prijavilo se po 400 ljudi. A sad za 20 radnih mesta, prošli put mislim da se prijavilo samo 5 ili 6 čoveka. I toga dvojica, trojica su napustili posle nekoliko dana. Ja sam sad ovde spolja na našem aleksinečkom rudniku ovde, RGP, u radionici radim. A vaše kolege koji su povređene bile? Neki rade, a isto su još i tu su spolja na njih pet, šest, kako je jama. Ja sam jedno glavu izvukao, sad ću da im opet da gurem glavu gde ne treba. Jama rudnika Soko zatvorena je od nesreće.